Da je dobro, nije. Boga me nije. Korona sve više i više zahvata sve narode i narodnosti. Italija, katastrofa, stanje, s tim se baš nije izajebavati. Nadam se da kod nas neće doći. Ljudi su prosto nekako uplašeni. Evo, u susednoj Hrvatskoj desio se zemljotres. Ja bih da pozdravim sve moje prijatelje kojih imam dosta tamo, što komičara, što prijatelja kod kojih sam nastupao. Pucamo po šavovima, po svim stranama. Došlo je do Balčaka, što kažu, je došlo. A, pičke, šta je? Radi guza sada, a? Kad se sve poremiti, nema više proseravanja, jel? Znam, teško je, kad samo zamislim, Bože, svi oni silni momci i devojke koji su navikli da prosto subotom uveče od tate uzmu 500 evra, mislim momci, a devojke onda pored njih pa uzimaju, pa se naruči šampanac, Dom Perignon, njon, pa se tu pije, ej, pa prska prskalica, kad Bori donose da popije nešto, da ceo splava aplaudira kad je Bora došao, to je poenta života, da ti prska prskalice, da svi vide kad ti piješ. Još su stari Grci pili u šampanjac sa prskalicama da prska. Jedino ove Maje koje su izumrle, zato su izumrle, nisu znali šta je poenta života, moraš da prska da svi vide šta ti piješ, čim si došao, to je poenta života, zato si izumro. Mora da se znaju prioriteti u životu. Pa evo sada svi aplaudiramo, izašli smo, ceo narod još na terase, bravo, medicinari, jo, koji carevi, bravo. A pre dva mjeseca, šta bre, medicinari, bre, mamu im, bre, jedan dolem tebe tamo, pišto sve da ih pobijem, bre. Ona meni došla, bre, sa ovakvim sisama, napućena usta, kaže, nema mesta, morate da čekate, kaže, morate da se poneste, kaže, mora da se prijavi, mora ovo, kaže, mu zove telefonom, ima, bre, sve da ih pobijem, a sad, ako ste dobri, zato što dupe radi, za tvoje dupe radi, usrosi se, a? Pa neće više biti tako, ne. Zlatibor je rekao. Ne ovaj što je pitao Taru, nego je sad baš rekao Zlatibor Lončar i rekao da je gotovo. Život na kakav ste navikli više neće biti isti, ne. Ljudi su se dozvali pameti, sad znaju kako je to. Nema više ko je Hrvat, ko je Srbin, ko je Bošnjak, nema, svi smo jedno. I Makedonac je isto tu, i Slovenac, sad da ne nabrojem baš sve, ima i Mađari, nije ni bitno. I Nemac ima, uglavnom i Austrijanac ima. Svi smo zajedno i Slovak je tu. Nije bitno! U svakom slučaju, svi su tu zajedno, razumeš? Evo, rekli su, svi smo sada jedno, sve ne se zadesila ista muka. To je neprijatelj koji je nevidljiv kao 117. mi ga srušili. U svakom slučaju, sušit ćemo bre i ovo. U svakom slučaju, neće više biti isto kao što je bilo. Evo, Vučić je rekao, naš predsjednik je rekao, svi medicinari koji se sada trude, kojima mi aplaudiramo, a doredano su im jebali majku, svima... Svi će biti zaposleni kad se ovo završi, nadamo se što pre. Svi će dobiti posao da ostanu ovde. Pa Vlada Republike Srbije, naši ministri, naša premijerka, ili premijer, ono isto sa svakim penzionerom se zna, ima svako ime i prezime i devojačko prezime, svi, sad se svi znamo, svi smo dobri. Pa privatnici ne treba da otpuštaju radnike, kaže Vlada, mi ćemo da dotiramo polovinu koju ste izgubili, svi smo u istom sosu, zato što dupe radi ovako, radi dupe. Ali kad prođe ovo, nadam se uskoro, kad prođe, pa se sve zaboravi. Ej, pa isti ovi sede što su poznavali penzionere, sedi u istom tom banu i pijani kad svoje, evo ti, jel se sećaš da si rekao da će svi medicinari biti zaposleni? Kaže ova, jebo majku, je slud. Kaže ona, znaš šta si ti rekao, čekaj. Ti si rekao da znaš svakog penzionera i kao svakom sve noć. Kaže, nisam, jes, kaže, pita, je li on rekao, jeste. Jebo, jebo, tad će dobro se vati, tad će biti viceva posle. Pa ljudima, ovima što bravo, svi bravo, nije bitno ko je ko, kad padnu maske, mislim kad skinu, kad krene, mrzi Hrvata, pa ovaj jebo Bošnjake, pa oni mrzimo Srbe. Alo, bro, neću ovdje snimu ovaj govor, Bošnje, bro, što radiš ti? Pa ne, to... Pa ne, to je preneseno značenje kao. Ali ne kažem to ja, Torbice. To ja kao da oni kažu, ja samo o tome pričam.